Y posibilidad vodlar rekli smo, znači, vamo sa snimanjem idemo, znači, dalje da vam pokažemo radionicu što smo napravili. Znači, kiša pada, evo vidite. Kapljice kaplju, a moram proći. Evo, znači, uzim učinjenicu. Otvorit ćemo. Znači, jest da je malo... kako bi rekao da, ali što nismo napravili svjetla, treba da se vidi izvana. Evo znači biciklo, plus što smo stavili disk, to je znači jedna velika, kako da kažem, naprednost. Hidrolika će znači ići na njega, ako Bog da još malo, pa mi se vidimo u sljedećem vlogu. Mi vas, Bog vlada.